Evo, proteklog vikenda u teatru Dance Studio u ulici Generala Trenijea broj 4 bila je premijera scenskih igara novog umetničkog pokreta u Nišu koji kombinuje balet, ples i pozorište, odnosno teatar. Više o tome pokretač ovog pokreta, Aleksandar Stevanović, sa svojim mladim članovima, Emilijom Stevanović, koji ima samo 9 godine i osvojenih čak 45 medalja iz plesa, i Petra Nikolić, koja ima 11 godina, voli ples, ali malo više pevanje, je li tako? I jedna je od talentovanih mladih pevačica u Nišu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, Aleksandra, čujemo novi umetnički pokret. Tako je, to je novi umetnički pokret. Inače, u našem gradu toga nema. Poenta je da kroz pokret, kroz igru, spojimo dve umetnosti, a to je balet i teatar, zaobilazeći stroge pozorišne forme, ali opet da ostanemo u okviru svega toga. Deci pruža slobodu da pokažu emocije, da se oslobode i da kroz pokret u stvari ispričaju neku zanimljivu priču, a opet edukativnu. Tako da se bavimo i edukacijom i vaspitanjem, na kraju krajeva to i jeste poenta, ali i stvaramo jednu novu umetnost. Kako ste došli do toga? Odakle je ideja za tako neki novi pokret u Nišu? Iskrena da budem, ideja kreće od dece. Znači, dete je pokretač svega toga, tako je. Gledajući sada, mi smo razvijali modern balet, savremenu igru, 3 godine u našem studiju i došli smo do određenog nivoa gde to stvarno jako lepo funkcioniše i došao je trenutak da se razvija nešto novo. A to novo je krenulo u stvari od same dece, iz plesne sale, gde su deca pokazala da kroz pokret i te kako mogu da ispričaju jednu dobru priču. Imali smo u pozorištu, u Narodnom pozorištu, već 2 sezone temu The Greatest Show, koja je pokazao u stvari jedan put jedne male devojčice koja je htjela da odraste na velikoj sceni. Na kraju ona skupila trupu umetnika sa sobom i tako dalje. Već prošle sezone priču o Harry Potteru, tako da ovo je nekako spontano došlo. Evo, prvo ću da pitam o Emiliju, koliko dugo ti plešeš? Plešem 6 godina, krenula sam sa 3. I je li to stvarno ta scenska igra ima veze sa pozorištem? Evo, mama kaže tvoja da ima veze sa teatrom i da pričate priču. Ali to znači da je kao si u nekoj ulozi da glumiš nekog ili je inspiracija neka knjiga, bajka? U Harry Potteru sam glumila onu sovu belu. I to mi se baš svidjelo. Imali smo lepe rekviziti. To mi se baš svidjelo kako je izgledalo. Dobro, ali to je teško da se igra tako? Nije bilo teško, samo smo mnogo vežbali. Dosta se vežbali, svaki dan plešeš i vežbaš? Da, svaki dan. Ali imaš vremena onda i da se igraš? Pa ponekad imam vremena. Prijatelji su ti uglavnom isto plesači, je li tako, vršnjaci? Da. U koju školu ideš? Idem u osnovnu školu Čegar. I družiš se sa Petrom koja voli da peva, je li tako? Da, sa njom se družim. Evo, Petra, je li ti posećuješ Emiliju kada ona pleše, igra? Da. Jel ti kad pevaš isto moraš da imaš neke pokrete? Da, na majskoj pesmi ja sam pevala i oni su igrali iza. A ti? Jel moraš da pevaš i da igraš i jel te uči Aleksandar recimo neke pokrete? Da, treniram ples već 4-5 godina. I ti? Jel teško pevati i igrati u isto vreme? Pa nije, ponekad nemam vremena da izlazim sa drugarima i nemam vremena da učim, ali kad se organizujem mogu sve. Dobro, ali i mnogo voliš da pevaš, ili da? Šta voliš da pevaš sve? Volim da pevam i narodne pesme, i naše, i strane, sve. Muzikom se bavim od svoje 6. godine. Učestvovala sam na raznim manifestacijama, događajima. I osvajali si i nagrade neke. Da, da, da. Na poslednjem takmičenju u Donjem Milanovcu, je li tako? Da, na tim. I druga si. Da, osvajala sam trofej, druga nagrada od žirija mladih. Bila sam i na majskoj pesmi prošle godine. A šta si pevala u Donjem Milanovcu? Svoju pesmu, Skok do sunca. Skok do sunca. Mi ćemo kasnije malo da je čujemo. A ti voliš da slušaš Petrine pesme? Volim da slušam i
Ili postoji posebna koreografija, recimo, Skok do sunca? Postoji. Postoji. Jeste osmislili celu koreografiju i za takav spot? Da, one imaju svog trenera, koreografa, koji se inače bavi tim stvarima, gde, na primjer, na Majskoj pesmi Petra izvodila, to je prvo izvođenje u stvari bilo Skok do sunca, i drugarice iz grupe su pratile njen nastup. I mogu da vam kažem da je bio najupečatljiviji nastup na Majskoj pesmi. Tako da, eto, Petra je i na tom internacionalnom takmičenju osvojila drugu nagradu. To je jako zapažen rezultat. Je li lepo raditi sa decom i kada su naročito ovako talentovana? Evo, dok smo se pripremile za razgovor, rekli ste mi smo prešli granice Niša, moramo da idemo čak u Beograd. Je li to znači da dosta vremena i truda treba da se ulaže, ako žele da uspiju? Da, sa talentovanom decom jeste teško. Najteže, rekla bih, treneru u sali. A sada pričam iz uloge roditelja. Jeste naporno, znači mi nemamo vikend. I mi i njeni roditelji, tako da, ali sve na stranu, rezultat se vidi. Isplati se. Dobro. Koji su sljedeći planovi? Evo, Emilija je osvojila čak 45 medalja. To znači da nije sve iz scenskih igara, je li tako? Da ima tu različitih plesova. Rekla si mi da voliš modern balet. Da, to volim. To se bavimo treće godine. I tu si osvojila najviše nagrada. I gde, kada treba da igraš negde, vi morate da se spremate, da putujete, da idete i onda tamo da igraš. A ko ti bira odeću za sve to? To postoji? Pa bira mi mama, obično. I volim da biram tako neke odeće, kostime, koji su šljokičasti. I to volim. Šljaštavi, lepi, tako. Evo, gledaš na YouTube-u, recimo, neke plesače u inostranstvu, je li tako? Da, to gledam inače. To sam gledala pre nego što sam krenula, to sam gledala i sviđala. I kako se stvorila ljubav, je li da? Da. A odakle je vama ljubav prema plesu? Ja sam nekada davno plesala latino plesove ovdje u Nišu, u čuvenom plesnom klubu Sfing. Međutim, završila sam ekonomiju i kako je vreme prolazilo. Posle 25 godina sam upisala svoje dete, isti klub, isto državno prvenstvo u Beogradu, u Sava centru, i vodila svoje dete. I tako se u stvari rodila ideja o svemu tome. I koliko je važno da deca imaju neku vrstu interesovanja? Evo, ples je dobar način da razviju svoju motoriku, a i da, ako su talentovani, da se jednog dana i profesionalno bave time. Kakvi su uslovi uopšte u Nišu? Evo, vi im dajete podršku. Da. Pa znate kako, uslovi u Nišu ima dosta klubova. Sada zavisi ko kako pristupa svemu tome i kakav je program, kakav je plan i koji je krajnji cilj. U našem studiju nije cilj samo takmičarski, da one plešu, da razvijamo sport, već da razvijamo i sport i umetnost. Da se dete, da ima široki spektar tih aktivnosti gde dete može da se razvija. Znači, ne mora samo da pleše, može da glumi. Imamo niz tih sekcija u klubu gde svako dete pronađe svoj put. Eto, to je... Ali 45 medalja, to znači 45 takmičenja za kratko vreme. U toku godine koliko to puta si morala da ideš da nastupaš? Recimo... Pa ne sećam se baš naziva. Ne možda se sećaš se. Ne mogu, mnogo sam imala i zato se ne sećam svih naziva. Pa dobro, ali to je bilo sve u Srbiji, u našoj zemlji. Da, i neki su bili u Beču i tako po nekim zemljama. I gdje ti se najviše sviđalo? U Beču. Tamo je baš lepo bilo. Sve su lepo pripremili. I kakva je konkurencija? Kakvi su tvoji vršnjaci? Pa vršnjaci su mi dobri bili, ali takmičenje je bilo teško. Dobro. A ti, Petra, kada odeš na neko takmičenje i tako, kako? Jel imaš neke amajlije ili ko ti daje najveću podršku? Na šta misliš? Jel moraš da nosiš nešto sa sobom kao sreću? Pa ne. Najveća podrška mi je porodica, mama najviše, drugari isto i... Jel žele isto da pevaju kao ti pa misle da znaju pa kažu hoćeš da me naučiš da pevam, jel da? Pa... Da, je li počelo sve tako što si bila u kupatilu i pevala i onda te mama čula da mnogo lepo pevaš pa si to razvijala? Moraš da učiš da pevaš, jel da? Jeste. I da razvijaš to svaki dan. Zato idem u Beogradu u školicu pevanja da usavršavam svoje pevanje
jer jedan pevač nije savršen i... Mora da radi sve. Ali Petra, pored toga, ide u muzičku školu. Da, šesta godina sam niža muzičke škole. Ja ako nastavim da pričam sa vama, pronaći ćemo još mnogo talenta, jel da? Da, sviram klavir kod profesora Danijela Dojčinovića. I tako? Da. Šta više voliš, sviranje ili pevanje ili to jedno ide s drugim? Pevanje. Pevanje, to ti je u duši. Sviranje, volim da sviram, ali nekad me mnogo mrzi da... Zato što treba da se vežba. Pa treba. Da se uči, da se vežba, da se radi. A pevanje isto i treba i to, ali nekako mi više volim. Dobro, evo kad ovako čujete, kako se vi osjećate, jel ste imali udela u svemu tome? Pa mislim da jesam. I jako sam ponosna jer je Petra bila samo treći razred kada je došla kod nas. A Emilin razvoj prosto sama pratim. Ja sam tu mama. Tako da jesam ponosna. Evo mi sad vidimo neke fotografije. Evo 43. Međunarodni festival zabavne muzike. Malo pre smo videli Emiliju u jednom kostimu. Jesi ono malo prebila ti, jel da? Evo, ovo su tvoje medalje. Sad će da vidimo koliko. I to mora da se čuva i da se čisti. Jel da gled koliko puno ima. A dobro. Da, ovo je u Beču. Da, znači i scena, i scenski pokret, sve. Da. Koje su sledeće, koje sledeće takmičenje koje imaš? Pa ne znam baš tačno, ali znam da ću da imam takmičenje uskoro. I se pripremaš za to? Pripremam se, ali svakog dana vežbam svoju koreografiju za solo. Za solo. I što znači solo tačka? Pa da igraš ovako sam i ima samo svoju koreografiju da igraš sam. Tu ima malo i gimnastike, jel da? Da. A ti, gdje ćeš sljedeći put nastupati? Evo, znamo da si u Super Voice, tako? Da, pa ne znam još. Ima Super Voice završni koncert u Beogradu i doći će, ja mislim, neke ličnosti i oni će da budu kao žiri i to će da bude završni koncert i ja ću da nastupati. Dobro, kada je upis u vaš studio? Kako deca mogu da dođu? Možda je sad neko gledao i poželao da bude deo vašeg tima. Kod nas upis traje tokom cele godine, ali sad imamo veliki upis u septembru mesecu gde formiramo nove početne grupe. Evo, mogu da navedem i hvala vam što ste me pitali. 25.9. imamo otvoreni čas modernog baleta za sve uzraste, tako da svako ko je zainteresovan može da dovede dete u tom terminu od 19 časova. Znači, ponedeljak 25.9. u 19 časova. A inače, upis je otvoren tokom cele godine. Sad, kako kreće novi pokret scenske igre, to se dešava vikendom u dva termina. Imamo i za odrasle i za decu. Radi se jedna ozbiljnija tema gde kako se koji novi član priključi, tako se otvara nova neka stanica, da li su to emocije u pitanju ili tako dalje. Mnogo zanimljiva tema i ja bih ovako pozvala i roditelje, a i mlade ljude da se priključe toj novoj stanici u gradu. Dobro, hvala vam puno. Nadam se da će biti prebukirano sada za vikend i da pokrenete neku drugu decu i da pronađete još dobrih talenata i da budu ovako uspešni kao Emilije i Petra. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vama. U nastavku gledamo spot Petrin. Skok, kako? Skok do sunca. Skok do sunca. Skačemo do sunca.